Pozdrav svima i ovog dana. Naslov ovog izlaganja je Božji strašni sud, da li se bojiš? Svi ljudi su čuli za strašni sud ili Božji sud. I kod većinu verujućih priča o Božjem sudu izaziva veliki strah. Opet, s druge strane, dakle, i kod neverujućih koji ne veruju u Boga, priča o sudu takođe izaziva strah. Uopšteno rečeno, kada govorimo o sudu, bilo Božjem ili zemaljskom, ljudi ga ne vole i sud izaziva strah zato što se ljudi boje da li će ta pravda biti prava pravda. U stvari, kada govorimo o Božjem sudu, najveći problem je kod ljudi strah da li sam dovoljno pravedan da na tom sudu preživim. I to je zaista taj strašni sud kojeg se boje svi verujući ljudi. Dakle, i kada im se spomene Božji sud, onda oni osjećaju strah i drhte pred tom pomislom. Dakle, od svih verovanja koje hrišćani imaju, nijedna doktrina, nijedna tačka nije odgovorna da stavi strah u srce čoveka, dakle u srce verujućeg čoveka, koliko doktrina o istražnom sudu. Dakle, ta priča o sudu Božjem stavlja strah. Dakle, Biblija govori da će sesti sud, da će se knjige otvoriti i da će se svakome dati po delima njegovim. Šta više, Hristos kaže, a kada dođe sin čoveči, da će svakome po delima njegovim. Dakle, doktor Martin u svojoj knjizi Hristova kultura, najvažniji udžbenik, dakle, većine protestantskih seminara, na 479. stranici kaže: držeći se kao što oni to čine svoje doktrine u istražnom sudu, postoji izuzetno teško za nas hrišćane evanđeoskog smera da razumemo kako oni, ovde se kaže adventisti sedmoga dana, mogu da steknu iskustvo radosti u spasenju, u saznanju da su im grezi, da im grezi nisu oprošteni. Dakle, pitanje nebeskog suda je pitanje ljudskih greha. Pitanje strašnog suda Božja je pitanje ljudskih greha. Dakle, kako čovek koji veruje u Boga može da ima istinsku sigurnost u spasenje ako ima problema sa time da nije siguran da li su mu grezi oprošteni, da li mu nisu oprošteni, u kakvom stanju se on nalazi, kako on dobija spasenje? Dakle, to su teška pitanja sa kojima se suočava svaki verujući čovek. Opet, s druge strane, Desmond Ford, dakle, iznutra, je prvi koji je u našim vremenima otvoreno suprotstavio doktrini istražnom sudu, dakle, tvrdeći da se ta doktrina suproti doktrini o opravdanju verom. Mi smo svedoci, dakle, koji čitamo Bibliju, da se na njenim stranicama zaista govori o istražnom sudu. Također smo svedoci da se na stranicama Biblije u jako mnogo tekstova apostola Pavla govori o opravdanju verom. Dakle, to dovodi do pitanja koje postavljaju studenti na većini seminara, dakle, i to postavljaju adventistima: odbranite adventističku doktrinu o istražnom sudu u svetlosti doktrine o opravdanju verom. Dakle, kako da odbranimo doktrinu o istražnom sudu, o strašnom Božjem sudu, u svetlosti doktrine o opravdanju verom? Ako smo opravdani u Hristu verom, kako to onda da taj istražni sud razumemo u tom kontekstu? Dakle, taj strašni Božji sud, da li se bojiš strašnog Božjeg suda, je veliko pitanje. Danas imamo mnogo hrišćana koji se boje tog strašnog suda, mnogo onih koji se mole Bogu, koji su regularni vernici, koji su redovno prisutni na bogosluženjima, koji učestvuju u raznim aktivnostima crkve, u horovima, u svim mogućim drugim aktivnostima crkve, koji se zaista jako mnogo ulažu u taj duhovni život verujuće zajednice crkve, ipak nisu potpuno sigurni da će na tom sudu, što se njih tiče, biti sve kako treba. Dakle, nisu sigurni u svoje spasenje, nisu sigurni u pozitivan ishod te sudske, velike sudske presude strašnog suda Božjega, koji se odigrava, dakle, od 1844. godine. Dakle, ono što je bitno, a to je da pokušamo da odgovorimo na ovo složeno pitanje:
Božji istražni sud, Božja pravda, Božji zakon, s druge strane, Božja milost i opravdanje verom. Kako pomiriti te dve činjenice koje ovako na izgled stoje nasuproti jedna drugoj i veoma se protive jedna drugoj? Dakle, možemo li odbraniti tu istinu o istražnom sudu, o strašnom sudu Božjem u svetlosti istine, o tome kako smo verom u Hrista, u njegovu krv spašeni? Ukoliko ne možemo, nemamo pravo da verujemo u takvu doktrinu. Ako to ne možemo da spojimo, ako ne možemo da odbranimo, onda takvu jednu istinu Biblije ne bi trebali da ističemo. Međutim, ona stoji u Bibliji, tako da je nemoguće da ne ističemo. Dakle, svakako je moguće da se odbrani ta istina, dakle, doktrina o strašnom sudu je vitalni deo, dakle, teologije, dakle, posljednjih dana teologije, završnice istorije ovoga sveta, jer konačno, mi imamo danas toliko prestupnika u svetu, kada govorimo o tom globalnom svetskom poretku, imamo toliko sudskih procesa protiv tih bogatih ljudi koji su činili jako loša dela, dakle, koji danas čine jako loša dela, koji imaju veliku zaveru protiv svjetskog stanovništva uz pomoć raznih tih tehnologija, doktrina, čipovanja i svega ostalog, i sudovi bi trebali da donesu nekakvu presudu. Međutim, mi imamo situaciju, dakle, paradoksalnu situaciju, da su ti ljudi toliko bogati da mogu da plate te dugačke sudske procese i da mogu da plate najbolje advokate i da, iako su krivi, da budu odbranjeni, da budu pravi. Međutim, kada govorimo o istražnom sudu na nebu, dakle, tako nešto nije moguće, Boga nije moguće potplatiti, nije moguće prevariti ga. Tako da, kada govorimo o sudu, njegov zadatak je višestruk. Dakle, prvo da se utvrdi šta je istina i šta je pravda, drugo da se odbrane Božji sveti, dakle, od optužbe koje Sotona daje, i treća stvar, taj istražni sud, dakle, treba da to zlo koje je zlo, da ga proglasi zlim i da ono bude kažnjeno ili da bude uništeno. Prema tome, to su bitne stvari, tako da, ako se u zemaljskim relacijama, dakle, među grešnim ljudima, mora presuditi u kontekstu svih zločina i svih dela posle Drugog svjetskog rata, imali smo Nirnberški proces, dakle, da je suđeno nacistima, neki su pušteni, neki nisu, dakle, posle Balkanskih ratova 90. godina na ovim prostorima u našem nemilom razdruživanju, dakle, također je bio Haški tribunal osnovan i sudio je kako je sudio, jedni su zadovoljni, jedni nisu zadovoljni, dakle, jedni su dobili hiljade godina zatvora, jedni nisu dobili ništa, dakle, i opet ta presuda je donešena i ljudi su danas u zatvorima. Kada govorimo o nebeskom sudu, isto će biti to, presuda će biti donešena i te odluke sudova će biti sprovedene, dakle, u potpunosti. Prema tome imamo dve oponentne, na izgled oponentne stvari. Imamo sud gde se sudi po delima i imamo Božju milost gde se sudi po milosti. Kako da sada to pomirimo jedno sa drugim? Koji su razlozi koji su doveli Desmonda Forda da napadne tu doktrinu? Dakle, to je jedan od vrlo učenih ljudi koji je napao tu doktrinu. Dakle, on je nedavno umro, dakle, njegov život se završio. Dakle, tradicionalno gledano, mi smo propovedali da smo opravdanje, da se opravdanje, dakle, odnosi samo na prošle grehe. I to je, kada razmišljamo sad u tim hrišćanskim temama, hrišćanskom rečniku, dakle, mnogi smatraju da kada si kršten, da ti je Hristos oprostio prošle grehe, ono samo plaća naše loše dugove iz prošlosti. Pošto se opravdanje odnosi samo na prošlost, dakle, oni koji su kršteni, koji su prihvatili Hrista, tome se pridodaje posvećenje, a u procesu posvećenja, ukoliko činimo greške, pošto su to nove greške, moramo ih priznati. A na samom sudu Bog će s jedne strane straviti, dakle, naša dobra dela, s druge strane naša loša dela tokom posvećenja, učinjena nakon krštenja, i ako loših bude više nego dobrih, onda će naše ime biti izbrisano iz knjige života. Većina verujućih smatra da nisu dovoljno dobri, zato se i boje suda. Negdje u sebi oni kažu: Gospode, molim te, nemoj još da se moje ime pojavi na sudu, jer ja sada nisam spreman. I zapravo, kada bismo imali starost Matusalema,
verovatno ni tada ne bismo mogli da budemo spremni, dakle 980 godina kad bi živjeli i onda ne bi uspjeli da budemo dovoljno spremni, dakle kada ćemo mi biti spremni za slavni izlazak pred sud Boži, pred strašni sud, dakle to je tema koja zbunjuje zaista, zaista mnoge. Dakle, doktrina o posljednjem sudu je utemeljena, ili se bar da aludira na nju, u svakoj biblijskoj knjizi. Fordovi dokazi ovako glasi. 2. Timoteju 19. Ipak čvrsti temelj postavljen od Boga opstaje. On zapečat ima ovu reč, Gospod poznaje svoje i još da se udalji od pravednosti kogod zaziva ime Božje. Prema tome sud nije potreban. S druge strane čitamo Rimljanima 14:10-14, ti zašto osuđaš brata svojega ili zašto ukoravaš brata svojega jer ćemo svi izaći na sud pred Hrista. Dakle, svi ćemo izaći na sud pred Hrista. S jedne strane Bog zna, a s druge strane svi moramo izaći na sud pred Hrista. Svi vjerujući ljudi, dakle nije iz svih vekova, iz svih vremena, svi moraju izaći pred sud Božji. U 1. Petrovoj 4.17 kaže je vreme da se počne sud od kuće Božje. Dakle, sud veliki, strašni će početi najpre od verujućih. Kakvo li će tek kraj biti onima koji ne veruju, to je tek veliko pitanje. A ako li se najpre od vas počinje koji verujete, kakav će biti kraj, posledak onima što se protive Božjemu evanđelju, oni koji se protive istini Božjoj, kaže apostol Petar. Ako Bog poznaje svoje, zašto će suditi? Nekada smatramo da je Hristos na našoj strani, ali pitamo se u sebi kako će se Otac ponašati. Dakle, pitanje istražnog suda je veliko pitanje. Pitanje strašnog suda je veliko pitanje za verujuće ljude. Bog neće izvršiti presudu dok najprije ne izvrši sud, istražni deo, dakle dok se ne ustanovi šta je istina, a šta je laž, dakle šta je gde. Rimljanima 8:16-17 kaže, ovaj duh svedoči našem duhu da smo deca Božja, a kada smo deca, naslednici smo, naslednici dakle Božje, a su naslednici Hristovi, jer s njim stradamo da se s njim i proslavimo, dakle i Bog Otac i Bog Sin su na našoj strani. Dakle, ako govorimo o sudu, dakle kompletan Božja, kompletno ono što Bog jeste, je na našoj strani. Kako sada onda da razumemo s jedne strane da se mora suditi po delima, s druge strane da smo pod milošću Božjem kao deca Božja, dakle ko veruje Sina njemu se ne sudi, ko ne veruje već je osuđen. Dakle, imamo jako mišpat je hebrejska reč za sud. I kako da razumemo sve ovo? Rimljanima 8:31 kaže, ko je odredi, on je i dozva, ko je dozva, on je i opravda, ko je opravda, on je i proslavi. Šta ćemo dakle reći na ovo, ako je Bog s nama, ko će protiv nas? Koji dakle svoga Sina nije poštedeo, nego ga predade za nas, kako dakle da nam s njime sve ne daruje? Ko će optužiti izabrane Božje? Bog koji pravda? Ko će osuditi? Dakle, ko će izvršiti taj mišpatin? Suđenje Hristos Isus koji umre, pa još i vaskrse koji je s desne strane Bogu i moli se za nas. Dakle, imamo niz tekstova u Novom Zavetu, imamo još jako mnogo tekstova u Starom Zavetu, koji ovako površinski gledano, ako ne razumemo pravilno stvari, mogu izgledati nasuprot jedni drugim. Zato je važno da o ovom strašnom sudu Božjem razmišljamo i da ga na pravi način shvatimo i razumemo. Zašto onda sud? Dakle, koja je svrha tog suda koji je Bog uspostavio? Dakle, moramo biti apsolutno sigurni da je Bog na našoj strani. Zašto onda sud, ako je on na našoj strani, ako poznaje svoje, ako nas zna, ako nas je iskupio, ako je platio za nas cenu na krstu, zbog čega mora da nam se sudi? Zato što mora da opravda svete. Dakle, ne samo da on kao Bog treba da pred njim budemo opravdani, nego pred svim ostalim bićima koja nisu sagrešila, sveti moraju da budu opravdani. Bog mora da zatisne usta Satani, koji nas tuži pred Bogom, znači optužuje, dakle, dan i noć. To je svrha istražnog suda. Nije svrha da pronađe ko je dobar, a ko je loš, jer nema ni jednog pravednog pred Bogom, ni jednog celog, nego da se usta
neprijatelja Božeg zatisnu i da nas ne optužuje pred njim dan i noć, već da odbrani svete od njegovih optužbi pred njim, Bogom, pred svim svetovima, dakle, da sveti budu opravdani. Dakle, svrha istražnog suda nije da dokaže, a kad dođe sin čovječi, daće svakome po delima njegovim. Dakle, naša dela koja trebaju biti iznešena na taj sud, nisu tu da dokažu da smo mi pravedni, jer nema pravednog nijednog, jer je Hristos pravedan. Ali naša dela treba da dokažu da mi imamo veru u Sina Božjeg. Jer ako u našim delima nema dokaza da imamo veru u Sina Božjeg, nema nikakvih dokaza, nema nikakvih dela koja svedoče da verujemo u Sina Božjeg, onda mi ne možemo biti opravdani pred Bogom, jer mi nemamo nikakvu veru onda u njega, jer nemamo nikakva dela. Međutim, svi verujući ljudi koji veruju u Boga imaju dela vere, dakle imaju neka dela vere. Neko donosi više dela, neko donosi manje dela vere pred Bogom. I to je važno da znamo i da razumemo. Dakle, taj strašni sud nije tu da dokaže da smo mi pravedni i da smo mi jako dobri pred Bogom, nego je tu da dokaže da mi imamo veru u Sina Božjeg, u Hrista, i da smo ga prihvatili. Dakle, to je njegova osnovna suštinska svrha. Kao i spasenje, moramo i ovo pitanje, dakle, suđenja tog strašnog suda Božjeg započeti objektivnom istinom, dakle, onim što je Bog učinio u Hristu za čovečanstvo. Rimljanima 5.18 kaže, zato dakle, kao što za greh jednoga dođe osuda na sve ljude, tako i pravdom jednoga dođe na sve ljude opravdanje života. Dakle, kao što u Adamu svi umiru, tako će u Hristu svi uživiti. Kao što je kroz Adama došlo osuda na sve ljude, grešili oni Adamov greh ili ne grešili, svi su ljudi osuđeni po njegovom grehu. Tako i opravdanje došlo za sve ljude kroz jednog čovjeka, kroz Mesiju Hrista, koji je zadovoljio sve zahtjeve zakona, i ne samo ovog zakona, 10 zapovesti. Tu su zdravstveni zakoni, tu su građanski zakoni, tu su dakle jako mnogo tih zakona koje je Bog uspostavio, dakle koji su zapisani u 5 knjiga Mojsijevih, dakle koji daju jasna pravila i principe kako da živimo. Pavle nam daje, dakle, jasan objektivan prikaz. Kao što za greh jednoga Adama, dakle prvog čovjeka, dođe osuđenje za sva ljudska bića, dakle svi koji žive, dakle svako ljudsko biće što se tiče Boga i Božjega zakona, u Adamu koji smo rođeni nismo osuđeni na smrt. To je objektivna činjenica koja došla je osuda na sve ljude, dakle, tako da je u drugom čovjeku, Adamu, u Hristu, koji predsjedava tim sudom, koji vodi sudski proces, kaže, jer Otac ne sudi nikome, nego sav sud dade Sinu. Dakle, on je taj koji nas zastupa, dakle, pred tim velikim nebeskim strašnim sudom, nebeskim većem, dakle, stvorenih bića, i gde se dokazuje vernost onih koji veruju u Hrista. Zato Hristos i kaže, svako ko veruje Sina ima život, a ko ne veruje, nema života u njemu, zato što nema tu, nema šta da se sudi, zato što je taj već svejedno stao na stranu Satana, i nije potrebno nikakvo suđenje za takvu osobu, nije potrebno ništa uraditi dalje. Jovan 12.31, to su poznate Hristove reči, a sada je sud, mišpat, ovom svetu, dakle, sada će biti istedan nagid, knez ovoga sveta napolje. Dakle, kada Hristos kaže, kad ja budem podignut sa zemlje, sve ću privući sebi, kad ja budem, dakle, to je sud ovome svetu, kada je Hristos podignut sa zemlje, onda je knez ovoga sveta bio osuđen. Dakle, onaj koji je naveo ljudski rod na greh, on je tada osuđen, dakle, time što je Hristos podignut na krst. Prilikom pada Adama, cela ljudska rasa je stajala osuđena pred Božjim zakonom. Dakle, svi rođeni, dakle, od žene, od Adama, dakle, do danas su osuđeni na smrt. Međutim, kada je Hristos otišao na krst, izvršena je presuda nad celim čovečanstvom. Dakle, izvršena je presuda, dakle, da bi se na toj sudskoj presudi čovečanstvo odbranilo. I sada će biti isteran knez, nagid ovoga sveta, i on će biti isteran napolje. Dakle, u Hristu, na krstu, knez ovoga sveta je izbačen napolje. Dakle, on više nema
Ono što on zapravo radi, knjez ovoga sveta, to je da ljudi ne upoznaju Hrista, da ljudi ne dođu Hristu, da ljudi ne prihvate tu žrtvu, da ljudi se okrenu i da ih nešto drugo zanima. E, u tom slučaju ti ljudi će biti zaista u teškoj situaciji. Rimljanima 5.18 kaže, njima kaže da je pravdom jednoga došlo opravdanje na sve ljude. Dakle, pravdom Hristovom je došlo opravdanje na sve etničke grupe, zajednice, sve narode ovoga sveta, bilo da su oni sa istoka, bilo da su oni sa zapada, bilo da su oni sa bliskog istoka, bilo da su oni, dakle, sa severa ili sa juga, bilo da su Meksikanci, da su Arapi, bilo da su Kinezi, Hindusi, Evropljani, Amerikanci, dakle, sve jedno, šta god da su, na sve je došlo opravdanje kroz njega. Zato što kao za greh jednoga dođe osuda na sve ljude, dakle, tako i pravdom jednoga Hrista dođe na sve ljude opravdanje života. Bez obzira na boju kože, na rasu, na pol, na obrazovanje, dakle, došlo je opravdanje. Dakle, opravdanje, to je sudski termin, dakle, opravdanje za sve nacije ovoga sveta dolazi kroz razapetog Mesiju, kroz Hrista. Jer kao što neposlušnošću jednog čoveka, Adama, postaše svi grešni, tako će i poslušnošću jednog drugog Adama biti svi pravedni. Dakle, u Hristu će biti svi pravedni. Dakle, bit će opravdani žrtvom i njegovom krvlju, zato što je u njemu celo čovečanstvo, osuđeno grešno čovečanstvo, da bi se gresi čovečanstva mogli opravdati. Interesantna je stvar. Kada je Hristos umro na krstu, rimski kapetan je priznao da je on pravednik Boži. Evo što kaže, u Adamu stojimo osuđeni, a u Hristu stojimo opravdeni. Ima jedna razlika. Ono što smo stekli u Adamu, to je nasleđeno. Dakle, to je nešto što smo dobili rođenjem. A to je, dakle, mi nemamo izbora, ali ono što smo dobili u Hristu, na krstu, kao dar možemo prihvatiti ili odbaciti. Dakle, to je nešto što ćemo mi prihvatiti. Nažalost, mnogi ljudi se čine sebi u svojim očima da su jako pravedni. Tako da njima ne treba ničija pravda. Opravdanje, dakle, to je isto kao i uračunata pravda koja je darivana na krstu. To je opravdanje verom. I kada nam Bog uračunava pravdu Hristovu pravednost, onda stojimo savršeni. Time stojimo u Hristu i tu se ništa ne može ni dodati, ni oduzeti. Dakle, to je jako bitno. Mi smo u Mesiji Hristu, u njegovim ranama, u njegovoj krvi, u njegovoj smrti, u potpunosti opravdani. Mi pred njim samo možemo da se poklonimo i da kleknemo i ne možemo ništa ni dodati, ni oduzeti vezano za ovaj problem. Gde se onda nalazi problem? Dakle, ovo izgleda vrlo jednostavno. Prema Bibliji i prema Novome Zavetu jasno je da smo opravdani verom i to samo verom. Dakle, veruješ u Hrista i dobio si opravdanje. Potpuno odvojeno od bilo kakvih dobrih dela. S druge strane, u Bibliji imamo dosta stihova koji kažu da ćemo biti suđeni i nagrađeni prema našim delima. Dakle, isti autor je pisao jedno i drugo. I tu nema naizgled kontradikcije. I tu imamo naizgled kontradikciju. Dakle, Isto to je primetio Desmond Ford i fokusirao se samo na milost, ignorišući stihove koji govore o sudu prema delima. Nažalost, ne samo Desmond Ford, nego istu situaciju danas imamo vezanu sa mnogim protestantskim hrišćanima koji kažu, ako smo opravdani milošću Božjom, zašto onda sud? Tako da 90% dakle, pripadnika protestantskog sveta ide u nekom tom smeru, dakle, idu u jednom takvom razmišljanju, jednom takvom sagledavanju stvari. I onda kada se govori o sudu, oni kažu, ha, opet vi taj vaš strašni, strašni sud. Zašto mi verujemo da će biti suđenje i nagrada prema delima? Dakle, Biblija govori o tome i sam Hristos govori o tome. Jovan 5.28-29. Hristos kaže, to su njegove reči, ne divite se ome jer ide čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božjega, kaže Hristos.
Izaći će koji su učinili dobro, dakle, to u vaskrsenje života, dakle, a koji su nitrija, hain, a koji su učinili zlo, ra, u vaskrsenje nitrija, mišpat, u vaskrsenje suda, Matej 16.27. Dakle, oni koji su učinili dobro u vaskrsenje života, koji su učinili zlo, vaskrsenje suda, Matej, isto Hristove reči, jer će doći sin čoveči u slavi oca svojega, s anđelima svojim, i daće svakome po delima njegovim. Prema tome, ove reči čak nisu izgovorili ni apostoli, nego sam Mesija, Hristos. Rimljanima 2.6, apostol Pavle kaže, nego u svojom drvenasti i nepokrenim srcem sabiraš sebi gnev za dan gneva u koji će pokazati pravedni sud Boga. Ili pak 6. stih, iste glave druge, koji će dati svakom po delima njegovim. Dakle, Pavle isto citira Hristove reči. U 2. Korinćanima 5.10 kaže, jer nam se svima valja javiti na sudu Hristovu, da primimo svaki šta je koji god u telu činio ili dobro ili zlo. Dakle, imamo tekstove gdje se govori da ćemo dobiti spasenje kroz milost, imamo tekstove koji govore da će nam biti suđeno po delima. I sad, ajde, budi pametan, pa to razumi. Mada to nije teško da se razume, vidjet ćete do kraja. Dakle, dela imaju jednu vrlo specifičnu svrhu, što sam već i napomenuo u delimično u prethodnom mom izlaganju. Dakle, postoje u Bibliji, dakle, oni koji čitaju biblijski tekst, dve grupe tekstova koji najzgled oponiraju jedne drugima. U Bibliji postoje dve grupe tekstova koji se na površini kao da se suprote jedni drugima. Jedna grupa tekstova govori da ćemo biti suđeni, dakle, taj strašni sud prema delima, dakle, će se odvijati. Druga Korinćanima 5.10, jer nam se svima valja javiti na sudu Hristovu, da primi svaki šta je ko u telu činio ili dobro ili zlo, ili to ili ra, dakle, ili dobro ili zlo. Dok pod D, Rimljanima 4.5, kaže, onome koji radi ne broji se plata po milosti nego po dugu, a onome koji ne radi, a veruje onoga koji je pravda bezbožnika, prima se vera njegova u pravdu. Dakle, imamo u dva teksta gdje se govori po delima, prema delima, ovdje se govori da se prima po veri pravda Hristova. Prema tome, to izaziva strah kod verujućih ljudi. Dakle, i bitno je da ovo pitanje odgovorimo na pravi način, jer od toga zavisi naša sigurnost u spasenje, i pitanje da li se bojiš strašnog suda je bitno za svakog verujućeg čoveka. Oni koji ne veruju, za njih ne treba da se boje, jer za njih i ne postoji sud, oni su već svejedno osuđeni. Pitanje strašnog suda se odnosi isključivo na verujuće ljude, a presuda će doći, dakle, kad bude došlo. U Rimljanima 8.3.28 čitamo, mislimo, dakle, da će se čovjek opravdati verom bez dela zakona, kaže apostol Pavle. Onda u Efecima 2.8.9 kaže, jeste blagodaću spaseni kroz veru, i to nije od vas. Dakle, ovdje verom bez dela zakona, ovdje blagodaću te spaseni kroz veru, i to nije od vas. Dar je Boži, ne od dela da se niko ne pohvali. Titu 3.5 kaže, ne za dela pravedna koja mi učinismo, nego po svojoj milosti spase nas banjom preporođenja, obnovljenjem Duha Svetoga. Dakle, kada čitamo ove tekstove, vidimo na neki način, tu sam ja osuđen na greh, tu je Mesije Hristos, i sada dela su potrebna tu, a potrebna je i vera na tom sudu, da bi mi bili opravdani od strane Satane koji nas optužuju u odnosu na Boži zakon, u odnosu na sve ono što je Bog izrekao u svojoj reči Svetoj knjizi Bibliji. Ovi tekstovi se najzad suprote jedni drugima. Dakle, ovako kada ih gledamo, to tako izgleda. Pod A, jedna grupa tekstova kaže da se spasavamo verom, pod B, druga grupa nedvosmisleno govori da će nam biti suđeno prema delima. Kako da pomirimo ove dve grupe tekstova? I jedni i drugi su nadahnuti i zapisao ih isti autor Pavle, također je Hristus izgovorio te reči. I kako da mi koji smo pred tim strašnim Božim sudom, kako da se postavimo, kako da razumemo? Kako da izbegnemo strahovit strah koji osjećamo nekad u svome srcu, tu strašnu nesigurnost u svoje lično spasenje,
taj strašan očaj koji osjećamo u svom životu kada pogrešimo, taj osjećaj da smo izgubljeni i da za nas nema nade, i to strašno šaputanje satane koje nam u uši trpa da smo izgubljeni i da trebamo da dignemo ruke od svega i da se priključimo globalistima i satanistima i da uživamo u ovom životu kao i svi ostali i da se manemo čorava posla, i kada dođe to što dođe, neka dođe, kako za sve Turke, tako i za malog moju. Dakle, to je problem sa kojim se suočavaju 99,99 verujućih ljudi koji danas hodaju zemljom. Dakle, verujući ljudi veruju Boga, veruju Hrista, veruju spasenje u Hrista, međutim imaju problem sa ovim pitanjima. Dakle, oni koji veruju tu jeftinu milost, oni samo kažu praise the Lord, živi, uživaj, ne sekiraj se, spašen si. S druge strane, pak oni koji čitaju ove tekstove, oni kažu ok, verujem u Boga, ali ja vidim u svom životu mnogo nesavršenosti, vidim mnogo problema, vidim grehe koje činim, koje sam činio, dakle, nakon krštenja, kako da ja sad imam osjećaj sigurnosti u svoje spasenje. I to je jedna igranka bez prestanka, dakle, koja traje celog života. Ali hajde da vidimo sada, u nastavku ovoga što ću govoriti, hajde da vidimo gde leži odgovor. Zašto je priča o sudu zapravo najlepša priča ispričana u Svetoj knjizi Biblije? Mada će vam i zemaljski sudovi, za zemaljski sudovi ljudi reći, ma kakvi lepo, to je katastrofa. I zaista ovo na zemlji sa sudovima, to je zaista katastrofa. To je sve korumpirano, to je katastrofalno, dakle, pravde nema. I gde nema pravde, tu se država raspada. Dakle, car presto svoj, kaže mudri Solomon, utvrđuje pravednim sudom. Kad nema pravde, države propadaju, a danas imamo u tim globalnim, internacionalnim, globalističkim odnosima totalnu nepravdu, dakle, totalni haos, totalno licemerje, totalno ludilo. Dakle, to mora da nestane, takav sistem ne može da opstane po prirodi stvari. Gde je problem? Hajde da vidimo. Protestantski hrišćani veruju u nadahnutost i autoritet Svete knjige Biblije. Dakle, oni kažu da su svi tekstovi u Bibliji nadahnuti bez razlike. Samo pismo. Dakle, sola scriptura, samo pismo. Dakle, pa ipak postoje razlike. Jedna grupa hrišćana je naučila na pamet tekstove koji govore o opravdanju milošću. Dakle, i to je velik deo protestantskog sveta. I to oni stalno naglašavaju. Druga grupa hrišćana, uglavnom adventisti, su naučili na pamet sve tekstove koje naglašavaju zakon i dela. Zakon i dela i dela. I stalno govore o tome. I jedni i drugi čitaju istu Bibliju i pozivaju se na njen autoritet. I što da radimo sada s ovim pitanjem? Opet s druge strane, kada govorimo o pravoslavnom svetu, kojeg ima jako puno, dakle, oni o pitanju strašnog Božjeg suda i Božjeg suda uopšte ne razmišljaju. Dakle, oni imaju svoje slave, svoje običaje koje su oni drže, i njima sveštenici kažu to je vama dovoljno da imate pravdu pred Bogom. Da ideš par puta godišnje u crkvu, da eto, ovo i ono, rade što treba i to je to. To je apsolutno daleko, to uopšte nije pitanje o kome se može diskutovati. Dakle, kod katolika je još gora situacija, oni umjesto da se obrate Hristu, oni se obraćaju Mariji, pa i ovamo se obraćaju nekim svecima, i onda tu nastaje zaista veliki problem. Kako mi možemo biti zaista opravdani na sudu pred Bogom? Nijedna ni druga grupa nisu potpuno u pravu. Ako naglašavamo samo jednu stranu medalje, zašto nismo u stanju da pomirimo ove dve grupe tekstova? Zato što prenaglašavamo samo jednu grupu tekstova. Da bismo pomirili ove dve grupe tekstova koje naglašavaju dela sa jedne strane i veru sa druge strane, moramo da pogledamo i treću grupu tekstova koji sjedinjuju ove dve grupe tekstova. Dakle, postoji tri grupe tekstova u Bibliji. Tekstovi koji govore o milosti Božoj, tekstovi koji govore o sudu Božjem, dakle, već smo neke čitali, a postoji treća grupa tekstova koji pomiruju jedno i drugo da bismo mi to razumeli na pravi način. Dakle, Biblija je konzistentna od početka do kraja, samo treba čitati sve, a ne samo ono što ti se sviđa, ono što ti se ne sviđa da preskočiš. Dakle, najbolje je čitati sve i biti pošten prema tekstu. Efesima 2:8-10 kaže,
jeste blagodačno, to je hesed, milost Božja, spašeni kroz veru, i to nije od vas, Božji je dar. Dakle, mi smo kroz veru dobili dar Božjeg spasenja, ne od dela. Ne od dela, dakle, ona dela koje mi činimo nas ne spasavaju. Da se niko ne hvali, jer smo Božji posao, dakle, Božje umetničko filigransko delo, sazidani u Mesiji, u Hristu, za dela dobra. Dakle, mi smo Božji posao, sazdani u Hristu, kada ga verujemo, za dela dobra, koje Bog unapred pripravi, da u njima hodimo. Dakle, u Hristu smo dobili ne samo oproštenje prethodnih greha, nego smo dobili novi život, dela pravednosti, dela poslušnosti, da u njima hodimo. Hristos nije samo izbavio od greha i premestio u pravednost, niti nas samo spasao od smrti i doveo u život, nije nas samo spasao od osude i doveo u opravdanje. On je sve to učinio, ali nas je izbavio isto tako od života grešnog ponašanja i doveo u život poslušnosti. To je zapravo život posvećenja, to je život oboženja, kako se termin koristi u pravoslavnoj teologiji, u pravoslavnom svetu. To su oboženi ljudi u kojima stanuje Bog, koji su ispunjeni Duhom Božjim, koji čine dela Božja na zemlji, koji imaju misli Božje, koji imaju meko srce, koji su sveti, koji pripadaju Bogu u potpunosti. I zasluge za to sve pripada Bogu. Dakle, nikome drugom osim onome koji je car nad carevima i koji je skupio ljudski rod. Prema tome, Titu 3, 5 i 8 kaže, a kada se pokaza blagodat, taj božanski hesed i čovekoljublje, dakle, koje je Hristos pokazao za nas, spasitelja našega Boga, ne za da dela pravedna koja mi učinismo, dakle, ne za dela pravedna. Dakle, mi kada govorimo o mišpatim, o Božjem sudu, o pravednim delima, ne za dela pravedna, nego po svojoj milosti, po božanskom hesedu, spase nas banjom preporođenja i obnovljenjem duha svojega. I onda kaže, sine Tite, istinita je reč, i u ovome hoću da utvrđuješ da se oni koji verovaše Bogu trude i staraju zašta za dela dobra. Ovo je korisno ljudima, a i dobro, naravno. Dakle, prema tome, kada čitamo Bibliju, ima više grupa, ima dve grupe tekstova koji govore o milosti, koji govore o sudu, dakle, suđenju po delima, ali imamo takođe tekstove koji u isto vreme uključuju i Božju milost, i Božji sud, i dobra dela koja smo dobili u Hristu, dakle, spasitelju sveta. I to je bitno da razumemo. U kontekstu, dakle, mišpat tog strašnog suda, dakle, dana gospodnje, kada će biti presuđeno celome svetu. Tito 2.14 kaže, čekajući blaženu nadu, javljanje slave velikoga Boga i spasitelja našega, koji je naš zastupnik na sudu Hrista, koji je dao sebe za nas, da nas izbavi od svakoga bezakonja. Dakle, u Hristu nije nam samo oprošteno, nego nas izbavi od bezakonja. I da očisti sebi narod izabrani koji čezne za dobrim delima. Dakle, Hristos ne samo da je umro, nego on čisti narod izabrani koji čezne za dobrim delima u kontekstu Božjeg zakona. To je ono što se dobija u Hristu. Dakle, svaka osoba koja se kaje pred Bogom, koja je prihvatila Hristovu žrtvu, ona dobija oproštenje od Hrista, ali ona dobije također i očišćenje od Hrista i dobija život novih dela, dobrih dela na slavu Boga. A vidjet ćemo zašto su ta dela bitna. U Evanđelju po Jovanu, 14. glava, 9. 11. 12. stih, Hristos mu reče, toliko sam vremena sa vama, a nisi me poznao, Filipe. Filip nije prepoznao Hrista, koji vide mene, vide oca, pa kako ti govoriš, pokaži nam oca, verujte u meni da sam ja u ocu i otac u meni, ako li meni ne verujete, verujte mi potom po mojim delima. Dakle, dela koje je Hristos pokazao u svom životu, svedoče da on božansko biće. I onda on njima kaže, zaista, zaista vam kažem, amen, amen, ani omer lehem. Koji veruje mene, dela koje ja tvorim i on će tvoriti. Dakle, vera u Hrista uključuje i dela. I vera će i veće će od ovih tvoriti, jer ja idem ka Ocu svojemu. Dakle, oni koji veruju Sina, oni će tvoriti ista dela. I zaista, apostoli kada su to shvatili, kada su se predali toj istini kakve je u Hristu, onda su oni počeli da tvore ta dela koja su na slavu Bogu. Dela su različita kod svakog vernika. Dakle,
svi kršteni verujući ljudi imaju različita dela i nikada neće biti ista. Matej 13.8, to je priča Hristova poznata o sejaču, koju sam više puta spomenuo u različitim izlaganjima. Neki će doneti 30, neki 60, neki 100, dakle, naša dela će biti, neće biti jednaka. Kada Bog proizvodi dela u nama, vrlo verovatno toga nećemo biti ni svesni. Na sudu će Hristos reći, bio sam gladan, ti si me nahranio. Bio sam go, ti si me odeno. Bio sam u zatvoru, ti si me posetio. Kada li si mi to učinio, kada li smo mi to učinili, Gospode? Dakle, oni koji tvore dela Hristova u svom življenju, koji čine dobra dela, oni toga nisu ni svesni, zato što to nisu učinili oni, nego je učinio Hristos. Kada ih mi sami činimo i počnemo da se hvalimo njima, onda tu nastaje određen problem. Ali sad to nije tema. Ne smemo pomešati dela vere, koja je plod opravdanja, dakle, to su dela koje mi činimo duboko iz svog srca, zato što volimo Boga i volimo ljude. I dela zakona koja su slična po izgledu, ali su kilometrima daleko jedna od drugih. Dakle, osoba koja veruje u Boga i koja voli Hrista, ona sve što će učiniti, učinit će iz srca i nikad se nigde neće hvaliti sa time. Ali osobe koje pokušavaju da se opravdaju pred Bogom delima zakona, one će činiti, one će se žrtvovati, one će uraditi mnogo toga, ali neće propustiti ni jednu priliku da se pohvale kako su oni to uradili pred Bogom. Nije bilo grčke reči u Pavlovo vreme koja bi bila ista kao naša reč legalizam. I zato kada čitate u Pavlovim spisima reč dela zakona, to se odnosi na legalizam, a dela vere to se odnosi na opravdanje verom, to je dela koje Duh Božji čini u nama. Osobe koje čine dela Božja, koja služe ljudima i služe Bogu i koja čine sve iz svog srca, nikada neće reći sebi hvala što sam ja to uradio, nego će reći Bogu hvala za sva ta dela, za svu tu milost koju je pokazao prema meni. U Rimljanima 9.30. Šta ćemo dakle reći? Da neznabošci koji ne tražiše pravde, dokučiše pravdu, ali pravdu od vere, a Izrael tražiće zakon pravde, ne dokuči zakon pravde. Zašto? Jer ne traži iz vere, nego iz dela zakona, jer se spotakoše na kamen spoticanja, jer se delima zakona, znači dobrim delima, ni jedno telo neće opravdati pred njim, govori riječ Božja. Prema tome, neko koji je išao u posete u bolnicama, neko ko je činio nekome dobro, neko ko je prodao svoju kuću, kaže Hristos, neko ako daje svoje telo da se sažeže i dođe da sud sa svojim delima i stane pred Boži zakon, on će biti osuđen. Biće osuđen zato što je to on činio, zato što je on grešan po sebi. Sve što je radio, radio je da bi pripisao slavu sebi. Ali osoba koja je u Hristu, koja je dobila novo srce, novi um, išla je u zatvor, posećivala je, pomagala je slabima, delila je literaturu, dakle, molila se za druge, radila je sve što je mogla u svojoj moći i svojim sposobnostima da pomogne drugima. I kad stane na sud, Hristos kaže, evo pogledaj taj njegova dela, pogledaj šta sam sve uradio kroz njega, to, to, to i to. On veruje u mene i on nema nikakve zasluge, ja sam umro za njega, ja sam platio za sve njegove grehe, i on je opravdan pred Božjim zakonom. I tu je razlika između onoga koji je legalista, koji veliča sebe, i onoga koji stoji u Hristu, koji veliča Hrista. Spolje izgleda isto, a iznutra nije isto. Galatima 2.16 kaže, pa doznaše da se čovjek neće opravdati delima zakona, nego samo verom Hristovom, i mi verovali smo u Hrista da se opravdamo verom Hristovom, a ne delima zakona, jer se delima zakona nikakvo telo neće opravdati. Dakle, to su sve termini sudski. Ako li si mi koji tražimo da se opravdamo, dakle, koji smo krivi, da se opravdamo Hristom, nađemo i sami grešnici, dakle, je Hristos grehov sluga, kaže Pavle, Bože, sačuvaj. Jer ako opet zidam ono što razvalih, pokazujem se da sam prestupnik. Jer ja zakonom umrih, kaže apostol Pavle, da Bogu živom, s Hristom se razapeh.
ja više ne živim, nego živo meni Hristos, i što sada živim u telu, živim verom Sina Božjega, kojemu sam omileo i koji je predao sebe za mene. Dakle, ovaj tekst je jako lep, Galatima 2.16, pa nadalje, dakle, možete čitati o ovom tekstu, dakle, za sebe. Prema tome, Hristos je temelj spasenja za svakog. E sad, ako pokušavamo da držimo zakon da bi došli u nebo, što mnogi, nažalost, pokušavaju, i gotovo kompletan pravoslavni svet pokušava kroz neka svoja dela da dođe u nebo, to isto pokušava i katolički svet, naravno to i muslimani pokušavaju, klanjaš 5 puta dnevno, činiš ova dobra dela, činiš ona dobra dela. Dakle, ima jedna priča, hajde da ispričam, ne znam da ću uspeti, ali skoro sam je pročitao, pa mi se onako dopala. U jednom mestu je živao jedan hrišćanin koji se stalno molio Bogu, bio onako bogobojazan i bio je baš cenjen od ljudi, a tu je živao jedan musliman koji je bio bogat, imao je puno slugu, imao je puno dece, i taj musliman njemu kaže: vidiš ti, dragi moji hrišćanine, šta ja sve radim da bi Bogu ugodio, koliko dobrih dela radim, koliko se trudim i koliko sve ja to radim, eto, vrlo precizno, i mene će Bog primiti kao i tebe hrišćanina, u čemu je razlika između mene i tebe? Ovaj hrišćanin se onako počeše po glavi pa mu kaže ovako. Kaže: da li ti imaš robove, sluge? Kaže: imam. I kako to oni služe? Kaže: odlično me služe. Sve što god ja njima kažem, oni to urade. A da li imaš sinove? Kaže: imam. A da li te oni slušaju? Pa kaže: ne baš. O, nekad slušaju, nekad ne, ali moja sluge, kaže, oni sve rade što ja njima kažem. Aha. A kada ti budeš umro, kome ćeš pripisati svo svoje nasledstvo? Svojim sinovima koji te ne slušaju baš, ili svojim slugama koji te u svemu slušaju? Takva je stvar sa našim Bogom. Ako pokušavamo da držimo zakon da bi došli u nebo, kao što mnogi pokušavaju, mi možemo na izgled spolje izgledati delimično, gledano da ličimo na dela vere. Osoba koja čini dela zakona će držati subotu, molit će se, učestvovati u religioznom životu, spolja gledano bit će potpuno ista kao ona osoba koja čini dela vere. U čemu je onda razlika? Razlika je u pobudama, razlika je u srcu. Dela zakona pokrenuto su strahom od kazne ili željom da se dobije nagrada, a dela vere su isključivo pokrenuta ljubavlju. Tako da je velika razlika između dela zakona i dela vere, jer oni koji su u delima zakona, oni osuđuju sve koji nisu kao oni, a oni koji su u delima vere, oni blagosiljaju sve koji nisu kao oni, i koji su kao oni, i koji su protiv njih, i koji su sa njima, oni blagosiljaju čak i neprijatelje svoje. Kako ovo funkcioniše na sudu? E sad smo došli do završnice ove priče. Satana je javni tužilac, dakle, na tom sudu. On nas neprekidno optužuje i upravuje. Dakle, on ne mora uopšte da laže kada nas optužuje. Iako je lažov kada nas optužuje, on je upravo. Isus na tom sudu iznosi naša dela. Ne dela zakona, već dela vere. Dakle, ta dela koja svedoči da mi verujemo Boga. To je razlog zašto se pravdamo jedino verom. Hristos iznosi naša dela vere, ne da dokaže našu pravednost, jer nema nijednog pravednog, nijednog celog. Tu su mnogi adventisti pogotovo pogrešili. Ne, on iznosi naša dela vere da bi dokazao našu veru, a ne našu pravdu. Dakle, na sudu Hristos ne iznosi naša dela vere da bi dokazao da smo mi pravedni. Jer nema pravednih ljudi pred Bogom. Svi su se grešili, izgubili su slavu Božju. Opravdani smo krvlju Hristovom. Ali Hristos iznosi naša dela vera koje potvrđuju da mi verujemo u njega kao našeg Mesiju, kao našeg otkupitelja. Dakle, da je on umro za nas, i ta dela, neki ih ima više, neko ih ima manje, svedoče da mi verujemo u njega i mi smo u potpunosti opravdani na tom sudu po tim delima vere koje Hristos iznosi na sudu. Što se tiče vere, naša vera nije naša, ona nije u nama, već u Hristu, spasitelju. Dela vere koja su u Hristu učinjena ne služe da se dokaže naša pravda, već da se dokaže naša vera. Kada Hristos to učini, onda on kaže Satani, tužiocu. Dakle, Satana je tužilac. Ovo je osoba za koju sam dokazao na osnovu dela vere da veruje u mene. Ona počiva u meni, jer se poistovetila sa mnom, sa mojim životom, sa mojom smrću. Ona je sakrivena u meni, dakle, ja sam umro za nju.
da li nalaziš na meni, Satanu, nekakvu krivicu? I naravno, Satana tu gubi svaku bitku, jer smo opravdani pred Bogom krvlju jagnjeta Božjega, krvlju Hristovom. I nema te optužbe koja može da nas osudi, jer su naši gresi pokriveni, oprani i očišćeni krvlju jagnjetovom, krvlju Sina Božjega. To je ono što moramo da znamo. Onda Isus kaže, ukoravam te, Satano, nemaš ti pravo na ovu osobu, da ovaj čovjek je grešnik, da pripadao bi u ognjeno jezero, ali ja sam ga izbavio, on je sada moj, nemaš pravo na njim. To je priča o istražnom sudu na nebu. Dakle, to je velika priča, jako 2:12-26, tako govorite, tako tvorite kao oni koji će zakonom slobode biti suđeni. To je zakon slobode u Hristu, jer će onome biti sud bez milosti koji ne čini milost i hvali se milost na sudu. Kakva je korist, braćo moja, ako reče da ima veru, a da nema dela? Zar ga može vera spasiti? Ako, na primjer, brat ili sestra goli budu ili nemaju šta da jedu i reče im koji od vas idite s mirom, grejte se, nasitite se, a ne da im potrebe telesne, šta pomaže? Tako je vera ako nema dela, mrtva je. Vera Hristova rađa dela Hristova. Ne može ko reći ti imaš veru, ja imam dela, pokaži mi veru bez dela svojih, a ja ću tebi pokazati veru iz dela svojih. Ti veruješ da je jedan Bog i dobro činiš, i đavoli veruju i drhću. Ali hoćeš li razumjeti, o čoveče sujetni, da je vera bez dela mrtva? Adam, otac naš, ne opravdali se delima kada prinese Isaka, sina svog, na oltar. Vidiš li da vera pomaže delima njegovim i kroz dela savrši se vera. Izvrši se pismo koje govori, Adam verova Bogu i primi mu se u pravdu i prijatelj Božji nazva se. Vidite li dakle da se delima pravda čovjeka, ne samo verom? A tako i rava, kurva, ne opravdali se delima kada primi uhode, izvede ih i drugim putem. Jer kao što je telo bez duha mrtvo, tako je vera bez dela mrtva. Jednostavno, šta je rava uradila? Ona je samo sakrila uhode i sačuvala je život svoj i cele svoje familije. To je bilo samo jedno delo. Delo vere da će Bog sačuvati njen život. Prema tome, kada verujemo u Hrista, mi imamo dela vere. A koje su to dela? Pa sklopili smo zavet sa Bogom, priznali smo ga javno, uronjeni smo u vodu, odlazimo na bogosluženje, redovni smo u službama, u darovima, u prinosima, dakle, pomažemo siromašnima, činimo dobro koliko do nas stoji, imamo mir sa svima koliko do nas stoji, gradimo bratoljublje i gradimo dobre odnose međusobno i činimo dobro svima onima koji na nas mrze, blagosiljamo one koji nas kune, molimo se za neprijatelje svoje. Šta je to? Pa to su sve dela vere. Dela vere koja svedoče da mi pripadamo Bogu. Dakle, uklanjamo se od zla, idemo dobrim putem. Sve su to dela vere koja svedoče da verujemo u Hrista. Danilo 7, 9, 10, 12 kaže, gledaj dok se postaviše prestoli, starac sede na kome beše odelo belo kao sneg i kosa na glavi kao čista vuna, i dok dođe starac i presuda se donese u korist svetaca najvišeg i pristaje vreme da sveci preuzmu carstvo. Uskoro će to, na tom sudu presuda biti donešena u korist svetaca najvišeg i Hristos je taj koji će dovršiti delo velikog suda, strašnog suda, i onda će doći drugi Hristov dolazak. Presuda nije donešena u skladu sa očekivanjima Satane, nego sa očekivanjima Hrista, koji je naš zastupnik, i presuda je donesena u korist svetaca najvišega. I prispelo je vreme da sveti preuzmu carstvo. Kada Hristos kaže dođite, nasledite carstvo koje vam je pripravljeno od postanka sveta, to će se desiti prilikom njegovog drugog slavnog dolaska, o čemu sam već govorio u mnogo, mnogo navrata. I evo na kraju u zaključku sljedeće da kažemo. Hristos će doći, načinit će novu zemlju i novo nebo. Zaista to je veličanstveno. I sve će to dati narodu svetaca Višnjega i njegovo će carstvo biti večno i sve vlasti njega će slušati. Istinski sud je radosna vest, jer će konačno usta velikog varalice biti toga dana zatisnuta zauvek. To je dobra vest. Kada to znamo, mi ćemo se moliti da Bog brzo dođe, jer smo već umorni od optužbi varlice. Hriste, daj mi
da Hriste, da moje ime što pre dođe na sud, da se zatisnu usta onoga koji me optužuje. To je delo završnice plana spasenja. Sada kada znamo tu istinu, neka nas ta istina oslobodi u Hristu i neka vam da radost u srce, zato što veliki dan Božjega suda će uskoro biti završen i neka je slava Bogu što je presuda donešena u korist svetaca najvišega. Amin.